Današnji gost Agore je profesor dr. Ivan Pajović, doktor ekonomskih nauka kojem želim dobar dan i dobrodošlicu dobar dan, u studiju Narodne televizije. Gospodine Pajoviću, mi smo dobili priliku da se susretnemo sa vama pre vašeg novog odlaska u Rusiju, gde ste angažovani kao predavač na jednom od prestižnih univerziteta, na univerzitetu u Nižnjem Novgorodu, je li tako? Da. U pitanju je Inženjersko-ekonomski institut, zapravo univerzitet u Nižnjem Novgorodu. Nižnji Novgorod ima više univerziteta, to je jedan ozbiljan univerzitetski grad. A ovaj univerzitet je prilično specifičan. Kod njih je to jako lepo organizovano na tom univerzitetu da se spoje zahtevi tržišta samog grada Nižnjeg Novgoroda, znači inženjerske potrebe sa ekonomskim potrebama i da odatle bukvalno pravo u industriju idu gotovi stručnjaci za inženjerstvo i ekonomiju. Nižnji Novgorod je jedan izuzetan industrijski grad. U njemu se proizvode automobili, avionski motori, mlazni. Proizvode se delovi za nuklearno naoružanje. To je ozbiljan industrijski grad, uprkos tome što on za ruska merila relativno mali. Nižnji Novgorod ima 1,5 miliona stanovnika. On je jako, jako sličan po mnogim karakteristikama Beogradu. To relativno malo ljudi zna. On se nalazi na ušću dve velike reke, Oke u Volgu. Iznad ušća nalazi se velelepna tvrđava nalik našem Kalemegdanu. Broj stanovnika je sličan. E sad, ono što nije slično, to je što Beograd je deindustrializovan grad, je tako? Ono, sve se maltene svelo na zabavu i na usluge, dok je Nižnji Novgorod, boga mi, ozbiljan industrijski centar za celu Rusiju, uprkos relativno malom broju stanovnika. Verovatno imate mogućnost da procenite koliko se u ovom trenutku u Rusiji ulaže u taj obrazovni podmladak i koliko zaista oni polažu nadu na te generacije koje tek treba da pristignu i da budu, pretpostavljam, zaštitnici ne samo teritorijalnog suvereniteta, već i duhovnog integriteta Rusije. Apsolutnog integriteta, u svakom pogledu. Pa sad, možda ću ja ovako da banalno zvučim kada budem to rekao. Ja sam, inače, dugogodišnji prosvetni radnik, sada sam i univerzitetski predavač. Kaže naš narod, svako se češe da ga svrbi. Počet ću od toga kako su plaćeni profesori, recimo, na samom tom univerzitetu gde predajem. Njima tamo, profesorima univerzitetskim, prosečna plata oko 1,5 dolara, što je za ruske uslove solidno. I to nije stvar koja je odavno, relativno skoro su postigli takav materijalni status. Znači, počevši od materijalnog statusa profesora, koji uopšte nije nevažan, naprotiv, tu je stvar otišla dosta napred. Znači, univerzitetski profesor sa takvim novčanim sredstvima može sebi da obezbedi sasvim pristojan život, što je vrlo bitna stvar. Profesor mora biti zadovoljan, ako hoće, naravno, da da sve od sebe. Profesor nije samo predavač, on je naučni istraživač, on je čovek koji i dalje izgrađuje ljude, znači određena vrsta pedagoga, mada mu to nije prevashodno. I on mora biti ljudski plaćen. I zaista Rusija je poradila očigledno na tome. Što se ostalih stvari tiče, evo, na mom univerzitetu, u izdvojenom univerzitetskom centru u mestu Kneginjino, koje je nedaleko od Nižnjeg Novgoroda, studenti imaju tako savršene uslove za život i rad, da je to prosto impresivno. Imaju ogromno klizalište koje je veće od našeg Pionira, na primjer. Imaju bazen, sve moguće sportske terene, da ne govorim o tome, bogata biblioteka, kompjuterski centar, apsolutno hrana, ishrana, prevashodna za minimalni novac. Znači, apsolutno svi uslovi obezbeđeni da čovjek zaista posveti sebe 100% učenju i da se usmeri na neko svoje buduće zanimanje. Jesu li ruski studenti optimisti po prirodi? Postavljam to pitanje uzimajući u obzir činjenicu da među našim studentima, diplomcima, ima sve više ljudi koji ne vide jasnu perspektivu ostanka u Srbiji, da se suočavamo sa velikim odlivom mladih, talentovanih ljudi koji odlaze, a najveći broj njih odlazi sa svesnom namerom da negde daleko od svog rodnog doma ostane zauvek, ne da se vrati. U Rusiji postoji jedna ključna razlika u odnosu na našu omladinu.
Rusija je zemlja u kojoj je nemoguće ne raditi ukoliko hoćeš da radiš. Rusija je ima i posla i hleba za svakoga. Dakle, i ekonomisti i inženjeri koji izlaze sa tog univerziteta gde ja predajem, oni van svake sumnje svoj hleb u Rusiji mogu naći. I to nije sporno. Međutim, Rusija ima sličan problem kao i mi, s tim što kod nas nije slučaj sa hlebom kao u Rusiji. Kod nas se hleb teško stiče, do hleba se teško dolazi, do hleba iz rada, naravno. I ovde naša omladina maltene je čak i ideološki podgovarana na jedan specifičan način da odlazi nekuda tamo. Ja naglašavam to, ideološki podbadana. Ja to smatram ideologijom. Niko našu omladinu ne ubeđuje suprotno. Već naprotiv, stalno im neko prišaptava na uši, idite, idite, pasuš u ruke, negde tamo je bolje. Kod Rusije je slučaj takav da, znači, uprkos mogućnostima, kod njih postoji ideološki stav omladine da se odlazi negde tamo na zapad. Nedavno sam u nekom mediju čitao razgovore sa ruskim studentima iz Londona, gde ih pitaju da li biste se vratili u Rusiju, onda, no, oni sve u hvalospevima govore o Engleskoj, da im uopšte nikakva Rusija više ne pada na pamet. Znači, to se ideološki plasira. Tako da ja pravim namerno tu distinkciju između Srbije i Rusije, gde Rusija, naravno, bogata resursima, ali ne samo resursima, nego i mogućnostima. Rusija ima s razmerno resursima jako malo stanovnika. Rusija ima negde oko 140 miliona stanovnika i neverovatno veliku zemlju, veliko prostranstvo, ogromne resurse. To da Rusija ima 500 miliona stanovnika ne bi mogla nahraniti tržište rada. A kod nas to nije slučaj. Kod nas je ovo apsolutna deindustrializacija na delu i u suštini čak i oni koji pronađu posao teško mogu da žive sa platom koja je, ne znam, 250-300 evra u boljem slučaju. Zvanična statistika govori o nekih 450-500. To svi vrlo dobro znamo da nikakve veze sa istinom nema. Znači, kod nas je odliv mladeži u inostranstvo, pored ideološkog stanovišta, naravno i posledica raznih ih materijalnih okolnosti, a u Rusiji ne, nego isključivo ideološki. Sve ovo je adekvatan uvod za ulazak u onu osnovnu temu. Vi ste čovek koji dobar deo vremena provodi u Rusiji, bavi se istraživanjima na planu ekonomije, ali ne samo na planu ekonomije. Oni koji uđu u srž ekonomije, neminovno, ukoliko su, rekao bih, dovoljno otvorenih čula, moraju da pogledaju i neka druga dvorišta i u neke druge sektore, jer pogled koji dopire iz tog sektora ekonomije osvetljava celinu današnje geopolitičke strukture sveta. Hoću li pogrešiti ako kažem da postoje posebnosti, specifičnosti koje se odnose na Rusiju, a i na Srbiju samim tim u međunarodnim okvirima na planu dugoročnih geostrateških promišljanja? U principu da. Teško je dati tačan, precizan odgovor na vaše pitanje. Ja volim u šali da kažem, uprkos kažem što sam ekonomista, volim u šali da kažem da ekonomija zavisi od ekonomista, koliko vreme zavisi i od meteorologa. Meteorologa, tako je. Vidite kako ono, saglasni smo i bez završene rečenice. Eto, tako smatram da, recimo, evo, to mi na primjeru Srbije same možemo da vidimo koliko zapravo naša ekonomija zavisi od ma kakvih ekonomskih mislilaca. Ovde ne postoji ekonomska misao, postoje ekonomski kritičari koji će naravno govoriti šta ne valja i reagovati isključivo na posledice, na ono što svi vidimo i što svi trpimo, što trpi koža našeg prosečnog čoveka. Dok se sa ideološke strane nameću nekakve ekonomske matrice koje su, može se otvoreno reći, čak i strane razuma. Sa Rusijom stvar stoji drugačije nego kod nas. Ipak Rusija je nešto sasvim drugačije u odnosu na Srbiju iz mnoštva razloga. Pre svega njena veličina, njeno naravno prirodno bogatstvo, pa i karakter samih Rusa koji se mnogo razlikuje u odnosu na nas. Ali ni Rusija nije daleko od takve matrice. U Rusiji takođe na delu je liberalni kapitalizam.
I dalje se vrlo dobro zna da centralne vlasti ne kontrolišu centralnu banku, da je centralna banka maltene zapravo menjačnica novca i ništa više. Ko njom upravlja? Jako je teško reći. Ovu Elviru sad, koju je imenovao Putin, ona je zapravo samo tu nekakav formalni službenik, kao nekako ja tu šali kažem kartonska marioneta, a ko upravlja zaista novcem u Rusiji, to je jako teško reći. Pa i u Srbiji isto. Naravno. Dolazimo do onih momenata koji su lako ocenjeni sa izvesnom dozom ironije kao teorije zavere. Iako u današnje vreme, kada se i na planu Sjedinjenih Američkih Država govori o dubokoj državi koju pri svemu tome ne žele na pravi način da lociraju i na pravi način objasne, dolazi se ponovo do onih pitanja koja su decenijama unazad postavljana o tome koji sektori, centri moći i uticaja imaju prevashodnu zaslugu za razvijanje čitave geopolitičke i ekonomske slike sveta i na kreiranje događaja koji presudno utiču na aktuelni trenutak širom sveta. Kako vam se čini pogled iz Rusije na tako nešto? Jer činjenica je da su kroz istoriju i Rusi, kao i Srbi, naravno, na neki drugi način, doživljavali mnoge stvari koje se ne mogu objasniti prostom istorijskom terminologijom, onom koja se preuzima iz udžbeničke literature. Pa evo, kada već spomenuste te takozvane teorije zavere, ja mislim da zapravo sam termin teorija zavere je huka buka koju dižu upravo zaverenici. O teorijama zavere, zapravo o zaveri na samome delu, a ni o kakvim teorijama, zbog toga što smo svi svesni da je u pitanju praksa, a ne teorija, možemo gledati na makro i na mikro nivou. Kao što ekonomiju možemo da gledamo kao makro i mikro, tako i zaveru možemo gledati kao makro i mikro, recimo makro u smislu nekakvih ovde lokalnih masonskih loža, paramasonskih organizacija tipa, ne znam, Rotary klubova i slično. Evo, na primjer, Rotary klub, on ne skriva da je to zapravo diskrecioni klub koji se sastaje radi razmene usluga. Oni to otvoreno govore. Znači, oni to ne skrivaju. Vrlo dobro se zna da Rotary klub predvorje masonerije, da je to zapravo regrutni centar za ulazak u pravu, onu obskurnu masoneriju, koji takođe imaju i svoje obrede, svoje ceremonijare i ostalo, da učešće u toj organizaciji, naravno, na temelju plaćanja članarine, plaćanja nekakvih večera, zajedničkih donacija i šta znam, to je taj mikronivo. Dok imamo, naravno, nešto što je na globalnom nivou, zapravo, ja ne kažem teorija, nego zavera na samome delu, imamo, vrlo dobro znamo da postoji trilaterala, Komitet 300, East-West Bridge. Šta je to East-West Bridge? Šta je to East-West Bridge? Mi vrlo dobro znamo da ljudi iz našeg establishmenta potiču iz te organizacije East-West Bridge. Organizacija East-West Bridge, znate kako predstavlja sebe? Oni predstavljaju sebe kao organizaciju koja služi za kontrolu političkog sistema u zemlji. Izvinite, politički sistem zemlje je pitanje apsolutne suverenosti jedne zemlje. Kako može nekakva organizacija iz inostranstva da kontroliše političku organizaciju u zemlji? To je paradoks, zar ne? Međutim, mi imamo ljude koji su zaista deo establishmenta, znaju se imenom i prezimenom, ja ih sad neću naravno navoditi, koji su deo i vlade Srbije, dosta njih je državnih sekretara, zapravo državni sekretari su često mnogo, mnogo operativniji i moćniji od samih ministara koji su fasada. Recimo, eto, takva je jedna organizacija, postavlja predsednika vlade, državne sekretare i ministre i sad, recite mi kako to onda nije zavera. To je naravno zavera. Ako vama za predsednika vlade dođe čovek za kog niko nije glasao, niti bi ikada glasao, mi to vrlo dobro znamo, je li tako? Je li to zavera ili nije? Ljudi glasaju za jedno, a dobijaju drugo. Znači, to je prevara na delu. Politički sistem kao sistem prevare. To postoji naravno i na globalnom nivou. Interesantna je stvar tu trilaterala koja podrazumeva, znači, Ameriku, Evropu, Japan. Vidi se odmah da je u pitanju Rusija kao izdvojena.
mi vrlo dobro vidimo da se u geopolitičkom smislu Rusija okružuje sa svih strana. Znači da se bukvalno postavlja ovako zastavice sa svih strana oko Rusije i ona se pritešnjuje mic po mic. Rat u Siriji se upravo vodi kao jedan od poslednjih koraka u potpunom pritešnjenju Rusije. Rusija se koprca koliko može. Recimo, rusko preuzimanje Krima usledilo je bukvalno kao odbrana od noža pod grlu. Iz ruskog drevnog tkiva otkinuta je Ukrajina. Naravno. Otkinut je Krim koji je zapravo oko određeni zemaljski nosač aviona u sred Crnog mora, sa kog se cijelo Crno more kontroliše. Sirija takođe, veoma je bitna za Ruse zbog njihovog izlaska na Mediteran i zbog eventualno mogućeg pozicioniranja raketnih sistema sa te južne strane. Ja mislim da je prvi sledeći na redu Iran i da se sa Iranom i Sirijom zapravo zatvara krug oko Rusije. Da li vam se čini da ponekad, pokušavajući da odgonetnemo šta su osnovni putokazi u delovanju takozvanih tajnih društava, zatvorenih društava, kako god hoćete, možemo ih nazvati. Ja ih zovem diskretne. Diskretnih društava, da je zapravo osnovni putokaz ekonomska predvlast nad tom teritorijom, nad tim narodom, nad tom državom, međutim da to nije jedini uslov i jedini razlog zbog čega postoji dugoročni plan koji se vezuje za određene narode i za određene države, da tu postoje mnogo širi uzroci, jer vi ste samo pomenuli neka od društava, da li je to Bilderberg, Trilaterala, Komitet 300, Rimski klub, mogli bismo dodati tome. Ima ih još. Veliki broj društava. Međutim, da tu postoje i neke osnove koje ukazuju na neke druge interese, na kulturno dekomponovanje tih naroda, na duhovno prekrajanje tih naroda, koje ne mora obavezno da ide paralelno sa ekonomskim uticajem i porobljavanjem, da se na tome veoma pažljivo radi. Pa možda ja sasvim saglasan sa vama, ja baš mislim da duhovno i ekonomsko ide paralelno jedno s drugim. Izvolite. Da ide jedno s drugim, ali po mom mišljenju mislim da je duhovni aspekt možda čak i stariji i bitniji. Jer vrlo dobro vidimo da se sve paradigme bivšeg hrišćanskog sveta stavljaju pod noge. Bacaju se pod noge, udara se namerno na njih, namerno se sprovodi takva jedna agenda. To se vidi da je agenda, tu spora nema. Da se, kako se to već ustaljeno kaže, kuva žaba na takav način da ono što je bilo do pre recimo 10 godina nezamislivo, pre 5 godina je postalo neprihvatljivo, danas se na to žmuri, a sutra će već to postati apsolutna norma. Evo jedan od primjera je brak kao takav. Ja volim često to da kažem da, na primjer, u bivšoj Jugoslaviji koja je ipak bila jedan oblik socijalističko-komunističkog, marksističkog ustrojstva, gde se naravno s početka je udaralo na brak, pa se to ipak prevazišlo i brak ostavljen kao institucija. U tako jednoj zemlji razvod braka je bio skandal. Jedan skandal. Ti nisi mogu da čuješ da se dvoje razvedo, od 10.000 parova razvede se jedan i to je ono kao, jao, strašno, šta će sad sa decom biti? Danas je razvod braka manje šokantna stvar nego izvaditi pokvaren zub. A to nije slučajno palo s neba. To je deo agende. Deo agende po meni je, recimo, i udar naravno na samo hrišćanstvo kao takvo, uopšte, maltene više, pojam hrišćanstva se ne smije ni spomenuti. Maltene, na zapadu. Crkve puste potpuno po Nemačkoj, to volim da kažem isto, svojim očima sam video. Onda, naravno, da ne pričamo o školskom sistemu, koji je naravno deo ukupne duhovnosti, gde se u suštini đaci ne uče, nego se drže kao u određenim torovima za zaglupljivanje. Izlaze deca iz škole, srednje škole, koja bi trebala ipak da bude srednji nivo obrazovanja, izlaze da ne znaju procentni račun. Ja sam bio nastavnik u srednjoj školi gde izvedem đaka četvrtog razreda i zadam mu neku tamo primenjenu algebru sa procentnim računom. Devojka me gleda, ne zna procentni račun na kraju srednje škole i kaže, a šta će to meni? Ona je samo plod sistema.
Ne sažaljavam ja nju lično, ja sažaljavam ceo sistem. Naravno. Znači, to je agenda. U pitanju je agenda. Sigurno. Pominjete hrišćansku dekomponovanje zapadnog sveta, čiji su temelji, čija su vrednostna načela, kulturna načela, formirana, između ostaloga, upravo na nekim hrišćanskim postulatima. Mi vidimo da se to uspešno primenjuje širom zapadnog sveta, da se nama još uvek nameće u određenom vidu prinude, da li kroz uporno forsiranje, kroz medije, da li kroz nametanje unutar obrazovnog sistema ili ti promenu vrednostnih načela koje su kod nas bila jasno ukorenjena u dugom periodu. Na zapadu je to već prilično ukorenjeno i zaista se ne može nazvati prostom evolucijom jednog društva. Ma ne, ni govora, nikakvih tu evolucija nema. Vidi se da tu postoji vrlo jasan scenarijo. Kakva evolucija? Nema tu nikakve evolucije. Ja opet ponavljam isto onu reč od malo pre, to je agenda. To je agenda koja je uspela prvi put u velikom stilu, uspela je 1789. sa obaranjem burbonske monarhije i uvođenjem, ja je nazivam, masonske diktature u vidu takozvane francuske revolucije, francuskih revolucionarnih načela i tri, kako ih ja zovem, masonske prostitutke, sloboda, jednakost i pravda, i bratstvo, izvinjam se, koje važe za braću masone, ali ne i za širi svet. Širi svet, kada čuje tako nešto, on smatra da je to nešto uzvišeno, zapravo to su oblande kojim se plebs isključivo zavarava. Mi smo videli tada na delu rušenje svih živih hrišćanskih načela, i ne samo hrišćanskih, nego i civilizacijskih načela u toj francuskoj revoluciji, gde su se stravične stvari radile i sa sveštenstvom i sa crkvama. Crkve su se skrnavile na najužasnije načine, neću čak to ni da spominjem, ove primere. Rušenje svih mogućih tradicionalnih hrišćanskih monarhističkih vrednosti, rušenje vrednosti porodice i naravno sve to sprovođeno kroz krvavi teror, jakobinski pre svega, mada ni ovi drugi, ni žirondinci nisu ništa bili ovako načelno bolji, jakobinci su mu bili krvavi. To je započelo tada sa uspehom i, kao što vidimo, sa određenim prekidom. To u Francuskoj traje do danas. Načela francuske revolucije linula su po celoj Evropi i izazvala jedan stravičan rat koji je trajao jako dugo. Evropa se tome suprotstavila, uspela je da to ratom na određeni način suzbije. Međutim, masonerija je nastavila sa svojim radom i, između ostalog, uspela je sa tom svojom agendom na više različitih načina, manje više podmuklih, potom se pojavljuje ruska revolucija, u kojoj vidimo apsolutno isti recept. To su isti recepti, potpuno. S tim što je, naravno, demagogija drugačija. Sva ta demagogija se potom i kod nas, u našem socijalističkom sistemu, ponavlja, posle pada monarhije, a nešto slično gledamo i danas. Znači, samo su se termini promenili, a forma je praktično ista. Mislim da nećemo pogrešiti ukoliko kažemo da ono što je vreme donelo, recimo u poslednjih 100 godina, u prošlom, u 20. veku, naoko se razlikuje drastično komunizam, fašizam, liberalizam. Mi zapravo, kada krenemo od početka, vidimo da su to bile etape koje je trebalo prelaziti na jednom istom putu koji bi trebalo da nas dovede do globalizma, što mnogi veruju da je već sada ostvareno, mada nisam siguran da su baš u pravu kada to potenciraju. Da nije daleko od apsolutnog ostvarenja. Vi ste verovatno čuli i Makronovo izlaganje u Beloj kući, da je rekao da su nacionalizam, da je zapravo nacionalizam suštinska prepreka na putu ostvarenja globalno. Sećate li se šta sam rekao samo pre 2 minuta? Da. Retorika je ista. Sećate li se da su, vi ste ipak čovek koji ima godina, sećate se bivše Jugoslavije, da je retorika ista bila ta. Znači, napadan je šta? Nacionalizam. Napadana je vera.
Isto, znači istovetno. Da. Izvinite ako sam vas prekinuo. Ne. Tako da zapravo doživljavamo da unutar određenih akademskih krugova jednostavno zanemaruju najočiglednije stvari i da izbjegavaju da stvari nazovu pravim imenom. 20. vek je plaćen skupim i brojnim žrtvama. Ne ulazimo u to koji je narod više platio, iako i tu postoje određeni putokazi koji vrlo jasno svedoče o tome i pokazuju koliko je pravoslavlje izgubilo, koliko su pravoslavni narodi izgubili u svim tim tragedijama, ali polako zajedno sa tim fizičkim tragedijama mi dolazimo do toga da se danas suočavamo sa prilično ravnodušnim narodom, identitetski vrlo nezainteresovanim i spremnim na prihvatanje čak i onoga što je bilo nezamislivo, kao što ste rekli, do pre neke decenije. Tako da se taj pažljivi rad, negde suptilan, negde vrlo otvoren i radikalan, čini se pokazuje na delu kao efikas. Očigledno da. Ispunjava se takozvana masonska agenda. Ili nešto što je opisao Albert Pike, ideolog masonerije još u 19. veku. On je rekao, parafraziraću u svojoj knjizi Moral i dogma, ako se ne varam. Jeste. Da? On je rekao ovim rečima, kada se tajna bude otkrila, svet će se okrenuti na glavačke. Kao što vidimo mi na delu, sve se okreće na glavačke. Sve ono što je juče bilo nenormalno, danas je normalno. Sve što je bilo juče normalno, danas je nenormalno. U suštini, masonska ideologija se zasniva na kontriranju svemu onome što je hrišćansko i što je tradicionalno. Masonska ideologija je namerno usmerena protiv nacionalizma kao nacionalizma, nacije, zapravo naroda, kao nečega što je Božija tvorevina. Ja sam zastupnik te teze da su jezici, kako na staroslovenskom se jezici kažu narodi, da su narodi i jezici Božija tvorevina koje se suprotstavlja onaj koji je otac masonerije, zapravo glavni ideolog, nevidljivi ideolog masonerije koji se tamo nalazi na vrhu ili iznad one njihove piramide. I oni, kao sledbenici takve ideologije, sve naopako, da ga ne imenujem ko je taj otac svega naopakog, ispunjavajući agendu, oni mic po mic dolaze do svojih rezultata. Uopšte, ono što je kod masona najkarakterističnije, oni jednostavno čak i na onom svom dolaru, na novčanici od jednog dolara imaju onaj natpis Pluribus Unum, koji može da se tumači na dva načina, od svega jedno ili od svega jednom. Ako uzmemo ovaj prvi prevod od svega jedno, znači suština njihove ideologije je onaj takozvani melting pot. Zbućkati sve narode u jednu, amorfnu neku masu koja se ne zna šta je, jer Bog je namerno napravio ljude bele, ljude crvene, ljude žute, ljude crne. Namerno. To je deo Božje kreacije. E sad onaj, ako se može nazvati mrziteljem Božje kreacije, hoće to sve lepo da zbrčka. Zbrčka, zbučka, da od svega bude ništa. Isto tako, Bog kada je stvorio narode na ovome svetu, svakome je dao specifičnost kulture, specifičnost vere. Njima se ni to ne sviđa. Deo agende tih zaverenika je zbučkajmo sve vere u jednu. I to je poznato. Zbučkajmo sve kulture u jednu. Gde god da dođeš, došao u Japan, došao u Ameriku ili došao u podsaharsku Afriku, vidjet ćeš svuda jedno te isto. Urbanizacija, u urbanizaciji apsolutno jednak model, samo negde bogatiji, negde siromašniji. Takođe, ta urbanizacija je deo uništavanja nekakvog prirodnog poretka stvari, sabijenje ljudi u džinovske gradove, gde se ljudi osjećaju pa prilično teskobno, prilično teskobno. Ali su, uprkos toj teskobi, oni zapravo podložni lakoj manipulaciji. Mnogo je lakše kontrolisati ljude grupisane po gradovima nego rasute po celoj teritoriji.
Zato upravo tvrdim da se sprovodi masonska agenda. Pominjete da se ta agenda sprovodi po scenariju čija je bitna odrednica antihrišćanski pristup. Svedoci smo, međutim, i prilično jasno postaje da jedna jaka hrišćanska struktura, mislim pre svega na katoličku crkvu, da je neizostavni deo tog sveta, konspirološkog sveta, tog diskrecionog sveta. To se zna. I da ona u svemu tome ima ogromnu ulogu iz proste želje da ne ispusti dominaciju koju je uživala u vekovima iza nas, a od 1789. godine, kada je zaista doživela strahovit udarac u Francuskoj, kao da je shvatila da ne može drugačije opstati... Nego da se koristi istom metodom. I prilagođava istim situacijama. I onda na scenu dolaze jezuiti, jeste to mislili? Upravo tako. Da, oni su istini za volju na scenu došli kao branioci vere nešto ranije, kada je krenuo onaj reformistički talas. A u ovoj situaciji se nalaze kao kontrapunkt masoneriji. Da. Da pariraju masoneriji i da se na određeni način služe, možda ne baš sličnim metodama, ali obskurnim svakako. Znači nevidljivim, da tu postoji čak naravno i crni papa kao vođa reda, i gde su se oni naravno sukobljavali na terenu i Evrope i celoga sveta do određene granice. Ja nisam potpuno siguran, ja ne mogu da potpuno tvrdim da je tako, ali mislim da je i između jezuita i masona došlo do određene saglasnosti i podele interesnih sfera. I da su oni i ti jezuiti koji su se jako dug period opirali masoneriji, da su oni, kako to naš narod kaže, malo legli na rudu i našli nekakav sporazum da podele interese na ovome svetu, koliko god to strašno zvučalo. Što je još jedna dodatna masonska pobeda, budući da masonerija dolazi iz neformalnih izvora, obskurnih neformalnih, a jezuiti dolaze iz formalne crkve katoličke. Naravno. I onda tu imamo zapravo dva krila vrlo moćne i uticajna. Jedno krilo koje uličava snagu novca, za koju mnogi pretpostavljaju da je neograničena, iako ništa nije neograničeno do Božija volja i uticaj. A na drugoj strani imamo još uvek ne toliko izraženu, ali prisutnu duhovnu snagu koja je uličena u takvoj kakva jeste katoličkoj crkvi. Ja bih samo dodao tu da i ova druga strana ima svoju duhovnu snagu. S tim što duhovna snaga masonerije potiče iz nekog drugog izvora. Meni je teško da sudim i o katoličkoj crkvi, jezuitima, svašta se tu govori, čak i da zapravo i jedni i drugi imaju istog gospodara kome se mole. Ja u to ne mogu potpuno da, ni da poverujem, a ni da tvrdim, ali za ovu drugu stranu u suštini da. Ova druga strana koja uporno govori o nekakvoj svetlosti, o lučonoši, unošenju svetlosti ovde, onde, o govorenju kako postoje velike svetlosti, male svetlosti, za njih je velika svetlost su za njih cirkle i ugaonik, mala svetlost su sunce i mesec. To je deo njihove ideologije. Ne znam, prosto hoću da kažem, postoji ta duhovna strana, ali ta duhovna strana je mračna i strašna. Znam da postoje ljudi, zapravo veliki broj ljudi koji ne veruju u to, uprkos tome što postoje čak i fizički dokazi za tako nešto. Znači da mračna strana duhovnosti postoji. Ja mogu da navedem jedan interesantan primjer. Victor Hugo, čuveni francuski pisac koji je bio naravno mason i republikanac, on je dao proteran ili je sam pobegao u doba Napoleona III. Od političkog progona. I on se sklonio sa porodicom, ja mislim i sa jednom ljubavnicom, vodio i porodicu i ljubavnicu, to su eto tako. Masonski nazori na moral, na ostrvo Jersey. Ostrvo Jersey je jedno od onih malih ostrva, kanalskih ostrva između Evrope i Engleske, i tu je bio ostavljen na miru i živio u jednoj izolaciji gde mu je bilo ovde dosadno. I ništa čudno. Znači, zabita provincija, ostrvce, izolovano. Verovatno nije baš stalno ni imao inspiraciju da piše. I neko iz tog njegovog okruženja mu je predložio da malo prizivaju duhove. I oni su zaista krenuli da se bave tom invokacijom duhova pakosti, koji su im se bez problema javili.
Viktor Igo je napisao knjigu koja se zove Prizivanje duhova na Džersiju, gde detaljno opisuje šta su mu prišaptavali, kakve stvari su mu govorili. Ja sam posle čitanja te knjige pomislio da čak njegova veličina pisca potiče upravo odatle, od zloupotrebe nečiste sile. Zapanjujuće, nečista sila zna da bude do te mere podmukla. On u toj svojoj knjizi, na primer, govori neke stvari od koje čovjek može u pozitivnom smislu se naježi. Jedan od tih invociranih duhova mu je rekao ovim rečima: dečije ruke su male, ali dosežu do neba. Znači, i nečisti duhovi znaju da kažu lepu stvar. Između ostalog, govorilo se i o tome da medijumu, njegovom sinu, pošto su ti duhovi insistirali da uvek na tim seansama prisustvuje njegov sin, koji je valjda bio dobar ekstra sens i medijum, da su mu vodili ruku i činili nekakav rukopis koji je nezemaljski lep. Nezemaljski lep. Oni su svi vodili zapisnike o tome. Neki ljudi koji ne veruju u te stvari posle su govorili: a ne, to je sve deo imaginacije i Igove, to je on sve izmislio kao književno delo. Ne, on je insistirao na tome da je apsolutna istina i da se ta knjiga sme objaviti tek posle 2000. godine, što je tako i bilo. Dakle, duhovi pakosti postoje. Postoji mračna strana duhovnosti. Oni koji su aki malo u veri znaju o čemu govorite i potpuno im je jasno da je to zapravo deo jednog opšteg ambijenta, slobodno ću reći prirodnog ambijenta kojem su ljudi podučavani u vekovima unazad, ali je, čini se, to doba progresa donelo neku vrstu otrežnjenja ili možda zabludelosti velikog broja ljudi kojima je oduzeta prilika da na pravi način shvate prirodni ambijent oko sebe. Taj period su nazvali periodom prosvetiteljstva. A znate li sami ko su bili nosioci perioda prosvetiteljstva? Pa sve sami masoni. Mi vrlo često, pominjući masone, zapravo rizikujemo da nas najveći broj ljudi neće shvatiti na pravi način. Čak i da nas shvate kao šarlatane. Da. Ogromnom broju ljudi, zahvaljujući sredstvima informisanja, je dostupno da je danas svaka druga poznata ličnost ili član neke od masonskih loža ili su poznate ličnosti bile unutar masonskih loža. I slobodno mogu reći, najveći broj njih je imao sreću da nije mrdnuo dalje od prvog nivoa masonerije. Zapravo mislite od prva tri nivoa takozvane plave masonerije? Upravo tamo. Da. Tamo gde postoje specifični obrasci rukovanja, ophođenja, gde se nosi određena garderoba i tome slično. Da, sprovode banalni rituali. Banalni rituali, i najveći broj njih, možda da i nisu uopšte svesni toga, na sreću njihovu ne napreduje dalje. Međutim, ono što se iznad toga događa... To je nepoznanica. To je zapravo stvar koju treba otkrivati. Da, ali je nju praktično nemoguće otkriti u svojoj punoći iz više razloga. Plava masonerija u suštini korisna je tim nekim obskurnim gospodarima stvarnosti iz više razloga. Jedan od razloga je kontrola određenog uticajnog sloja, možda ne preterano uticajnog, ali ipak uticajnog, znači ne nekoga ko se nalazi na nultom nivou u društvu. Znači kontrola čak i nekih, tako da kažem, niže moćnih ljudi, koji su po pravilu, ako su se recimo domogli nekih novaca, željni vlasti, a često iz novca proističe i sujeta i sve ostalo, ljudi koji ulaze u plavu masoneriju često hrane svoju sujetu. Masoni insistiraju da za ulaz u plavu masoneriju čovjek mora da bude verujući, da, u neku višu silu. Međutim, ja evo lično znam ljude koji su pripadnici plave masonerije i koji su apsolutni ateisti. Znači, ne veruju ni u šta. Bukvalno ni u šta. Ali su pripadnici masonerije. Oni su tu da bi ili zadovoljili nekakve svoje materijalne prohteve, ostvarivali neke svoje
poslovne veze, u čemu uspevaju, jer masoni doktrinarno govore kao ljudi koji u masoneriju uđu nemaju nikakve materijalne koristi od toga. Pa mi svi znamo da je to laž. Vrlo dobro znamo da je laž. Evo malo pre kažem za rotarijanstvo kao granu masona koja je napravljena upravo kao, kao biznis paramasonerije. I mesto odakle se, angažuju za pravu masoneriju. Plava masonerija, da, u suštini je beznačajna. I to nisu čak ni, ja ih ne zovem ni masonskim pionima. Hajde, nek su masonski pioni. Međutim, i odatle se odabiraju posebni oni koji su sposobni da isprate crnu duhovnost. Znači, nemam pojma, možda od njih 1000 se odabere jedan da ide dalje, koji je sposoban da prati takozvanu masonsku tajnu. Premda ja tvrdim da u masoneriji nema nikakve tajne. Ja sam razgovarao sa masonom koji je imao 90 godina i pitao sam ga, pa dobro, jesi otkrio neku tajnu? A, kaže, ni ja je nisam otkrio. Ja onda njemu kažem, a da nije ta masonerija kao one kutije, kad ih ima mnoštvo, ti otvoriš jednu pa očekuješ da će da bude neki poklon unutra, kad ono druga kutija. Otvoriš treću, otvoriš četvrtu, petu, šestu, ono sve manja i manja kutija dok ne dođeš do ovolicke i kad otvoriš nju ti miš unutra neki dragulj, otvoriš kad ono unutra jedno veliko ništa. Kada se te stvari uzmu u obzir, onda zapravo dolazimo do stava da postoji jedan ozbiljan paravan samih masona koji zatvara vidokrug svega onoga što se dešava iza njih samih. A ako bismo mogli da pogledamo tamo iza te žive ograde, onda bismo zapravo shvatili da na svim bitnim mestima širom sveta, pomenuću na primer u današnje vreme vrlo uticajan vojno-industrijski kompleks, farmaceutski kompleks, bankarski kompleks, tek iza njih politički, jer ovi regruti koji se pojavljuju kao predsednici vlada i predsednici država, oni su samo marionete koje... Ja ih nazivam kartonske marionete. Upravo tako. Kad vidite da zapravo na tim veoma bitnim mestima se nalaze ljudi koji odreda pripadaju određenim... Opskurnim krugovima. Opskurnim krugovima. Nazvati ih masonskim društvima ili nekim drugim, sasvim svejedno, oni jednostavno moraju da budu deo iste priče. Naravno, ništa se ne prepušta slučaju. Apsolutno se ništa ne prepušta slučaju. Pa evo, pogledajte našu vojnu industriju. Čemu služi vojna industrija? Da bi neko zarađivao pare. Tu postoji ona SDPR firma koja zarađuje novac i ne znam, tamo kod nas se ti takozvani vojni analitičari koji nisu ni vojsku služili često. Ili imaju tamo, ne znam, premalo godina da bi se bavili bilo kakvom analitikom, hvale našu vojnu industriju drnde-mrnde, a ovo naša vojska je opremljena ko za vreme Josipa Broza, oružimo pre 70 godina. Znači, sve ono što se proizvede, to se ne proizvodi praktično za našu vojsku, nego ko zna za koga tamo gde se to prodaje i kuca novac, sliva, to sveti Bog zna. Ništa se ne prepušta slučaju. Što se tiče farmaceutske, da je nazovem, mafije, tek je tu priča posebna. Priča ide do takve banalnosti da se lekovi čak reklamiraju na medijima kao neka potrošna roba. Ljudi se ubeđuju da za svaku budalaštinu kupuju kakve lekove. Onda, nacionalna farmaceutika se namerno uništava. Evo, daću vam najtrivialniji primer, najbanalniji primer zapravo. Ja imam nekakav problem sa polenskom alergijom. Alergijom, lapsus, izvinjam se. Postoje Srbolek kod nas, mala farmaceutska kuća, mala, ali u suštini veoma uspešna, kvalitetne proizvode imala i ozbiljne. I oni su proizvodili neki lek klintostamin koji mene jako lepo sređivao po tom pitanju. Popijem ono jednu tableticu i sve u redu. 20 tableta u dve listele, to je koštalo primjerno ko danas 100 dinara, znači beznačajno je. Ta firma je uništena preko nekog ninija, tamo i onih tralalalala, tranzicionih trikova. Uništena je Jugoremedija, takođe, koja je isto bila mala kuća, veoma dobra, isto kao i Srbolek. Oni su jednostavno nestali.
Na tržištu naših lekova pojavili su se, naravno, neki drugi, pod navodnicima ozbiljniji, zapravo samo veći igrači, i ja taj lek više ne mogu da nabavljam. Sada moram da kupim nemački lek, koji košta 300 dinara, a samo jedna listela sa 10. Znači, ja plaćam isto ono što je proizvođeno u Srbiji, 6 puta skuplje. Sve smo rekli. A zar mislite da je to slučajno? Ja ne verujem ni u kakve slučaje. To ne postoji. Znači, opskurne grupe idu na zapravo dva cilja. Gađaju dva cilja. Prvi cilj, uklanjanje političkih i pravnih barijera, i drugo, uklanjanje tržišnih barijera. Kako bi, naravno, sticali dobit na, pa pošteno rečeno, nečastan način. Srbija na meti takvih udruženja. Mi smo videli od 5. oktobra 2000. godine kakve se stvari odvijaju sa Srbijom. Naravno, ne treba uopšte poricati da je masonski uticaj veoma zastupljen u srpskom društvu bio i kroz 20. i kroz čitavi 19. vek. Možemo se vratiti i do srpskih ustanaka i videti kakve kontakte su ustanici imali sa Heterijom i nekim drugim udruženjima tog vremena. Ali... Ama evo vam najbolji primjer, izvinite što vas prekidam da mi ne pobegne misao. Čim je Karađorđe podigao ustanak, brže bolje se iz nijotkuda pojavila jedna vrlo opskurna ličnost u liku Dositeja Obradovića. Da. Čovek nepoznatog porekla, čovek nepoznatog zanimanja, iz belog sveta, brže bolje došao je tu gde se vidi da se formira jezgro buduće države. Brže bolje, nacionalne države. Brže bolje, on se odmah pojavio tu da donese iluminatske ideje, zapravo takozvane ideje prosvetiteljstva, prosvetlost, jel? I da naravno na sva usta viče knjige, knjige, a ne zvona. Zna se na što je usmereno, na što je upereno. Izvinite što sam vas prekinuo, molim. Naravno. Mi danas vidimo da u vremenu koje nudi navodno beskrajne slobode i u kojima je i vera, naravno, došla do nivoa slobodnog čovekovog izbora i slobodnog čovekovog odnosa prema njoj, da zapravo uopšte nije tako i da razne forme uticaja postoje, kako i na koji način preoblikovati čitave narode. Na duhovnom planu, na moralnom planu, zapravo, na kulturnom. Zapravo, glejšaltovati ih, pretvoriti ih u jednu ujednačenu masu. Naravno. Nikome nisu nedostupne crkve, ali kroz medije vidimo i na drugačiji, čak kroz sistem obrazovanja, vidimo da se sugerišu potpuno druga merila, koja ljudima sugerišu i nameću bitno drugačije životne stavove. Da, evo navešću primer. Vidite, čak po zapadnoj Evropi danas normalno je da nedeljom trgovinske radnje ne rade. A kod nas su ljudi naučeni da upravo nedeljom, umesto da idu u crkvu, idu u trgovinu. Interesantna stvar, podatak iz doba knjaza Miloša. Knjaz Miloš je cerićem kažnjavao Jevreje po Srbiji koji su organizovali pazarne dane u nedelju. To bilo nešto nedopustivo, nešto grešno i užasno, i što je, naravno, tipično, ljude privlači trgovina, to je normalno i prirodno, privlačići ih na trgovinu, odvaja ih od crkve. Knjaz Miloš je uočio da Jevreji imaju taj neki... tu neku tendenciju da rade takve stvari, i onda ih je kažnjavao. Sad ja naravno ne optužujem Jevreje za ovo danas, kažem opet, deo agende, da se ide u kupovinu nedelje. Ili da se u te džinovske tržne centre odlazi kao u crkvu. Ljudi, to je pre svega žene, često oblače svoje najbolje što imaju da bi se pojavile negde u tržnom centru, kupile, ne kupile. Nekad je čovek kada ide u crkvu, u kuću Božiju, odeva ono sebe najbolje što ima. Sada to očigledno ljudi rade kada idu u tržni centar. Politički format koji je toliko bitan za sve nas je takođe, nažalost, pod uticajem interesa tih društava, zatvorenih društava, i njihov stav i njihove odluke definitivno nisu ono
što nas raduje i što ide u susret ostvarenju nekim naših želja. Opravdano smo zabrinuti ne zbog toga šta će predsednik vlade ili predsednik Nemačke, Francuske, Engleske odlučiti o nama, već koje su odluke na nekim drugim, mnogo višim nivoima o nama donete i hoćemo li uspeti da se tome odupremo. Kakav je vaš stav o tome? Evo šta ja u suštini o tome mislim. Ne želim nikoga da uvredim, ali ja zaista sažaljevam one ljude koji se pojavljuju i u javnosti, a i lično nadgornjavajući se oko dnevne politike. To je toliko jedan gubitak energije i vremena, jer se na taj način apsolutno promeniti ništa neće. Niti će se promeniti, niti se može promeniti. Znači, dnevno politička nadgornjavanja su gubitak vremena i energije, apsolutno. Kako to Čerčil već poznato rekao, da izbori nešto menjaju, ne bi ih ni bilo. Politički sistem, ne samo kod nas, ali fokusirajmo se, ajde, baš na nas, takozvane demokratije ove savremene, formiran je tako da čovek koji odlazi da glasa bukvalno ne odlučuje ni o čemu. Baš ni o čemu. Čak i ona grupa koja pobedi, znači grupa glasača koja izabere nekoga na izborima, može sa 100% uverenošću da bude sigurna u to da ti koje je izabrao neće vladati, nego će iz žbunja iskočiti neki treći. Na delu to vidimo. Mi imamo predsednika vlade za koga niko u ovoj Srbiji ne bi glasao. Niko. Ja ne znam da li bi skupila 10 ljudi na pivo i pečenje kada bi besplatno delila. A kamo li da neko glasa za nju? A ona je predsednik vlade. Znači, ovde nas neko pravi budala. Ne znam ko pravi budala. Nije ona jedini primer. Ima ih koliko god hoćete. Iz tog razloga postoji taj takozvani proporcionalni izborni sistem. Ti glasaj za koga hoćeš, mi ćemo postavljati koga mi hoćemo. Potpuno je nevažno. Znači, ceo sistem je doveden do paradoksa. Onda, do paradoksa se dovodi i taj princip postavljanja političkih stranaka, koje se predstavljaju sa svojim kandidatima, umesto da ti kandidati potom, ako bivaju izabrani, dođu naravno na funkcije, ne, nego se biraju nestranački kandidati. Iz kog razloga? Zašto onda postoje političke stranke? Potpuni apsurd. Apsurdistan. Eto to mislim. Znači, potpuno je besmisleno nadgornjavati se šta je rekao Vučić, šta je rekla Ana Brnabić, da li će biti ovo ili ono. Kako god da okreneš, bit će isto. Kakvo je vaše viđenje rešenja nekih gorućih problema? Smatrate li da u narodu ipak postoje neke vitalne snage koje još uvek nisu utihnule i još uvek se uzdaju u nešto što je Bogom nadahnuto, što je tradicionalno, što je vitalno nacionalno, da to još uvek nije presahlo među Srbima i da ohrabreni time, ipak možemo odoleti nekim pritiscima? Ne, nije presahlo. Naprotiv, evo ja mogu sa potpunom uverenošću da tvrdim da postoji veliki procenat u populaciji ljudi koji upravo razmišljaju na takav način kao što ste rekli. Sa takvim ljudima se ja vrlo često srećem, znači oni nisu retkost, nisu retka zverka u džungli. Naprotiv, ima ih. Srećem, evo, postoje i mediji na kojima se i pojavljuju ljudi koji govore u prilog svemu tome. Uglavnom su to ljudi misleći, uglavnom su to i naravno i intelektualci, nema spora. Znači, nisu svi intelektualci, ni prodati, ni kupljeni, nisu. To treba potencirati. Naravno, međutim, medijska blokada takvim ljudima ne dopušta da bilo šta kažu pametno. Možda bismo mogli, zaokružujući zapravo emisiju, da kažemo da taj strahovit uticaj za koji se ponekad čini da je neoboriv, koji dolazi iz tih centara moći, da zapravo uopšte ne bi bio takav da nema te vitalne snage medija koju oni imaju u svojim rukama. Da, naravno. I vidite, kroz te medije se uporno, znači uporno bez prestanka 24 sata dnevno na mnoštvu kanala, pušta ono što ja zovem antiestetika, masonska antiestetika. Jer masoni namerno guraju antiestetiku kao deo svoje agende. Za njih estetika, a za plebs antiestetika. To se još, znači, tamo između dva rata pojavilo i u sferi umetnosti, u sferi muzike,
Nacisti su to prozvali izopačenom umetnošću. Sad ja naravno neću se pozivam na naciste, daleko od toga, ali za mene je to izopačenost. Mi vidimo šta se po medijima potencira. Šta da govorimo o kojekakvim parovima? Šta da govorimo o onome što se zove pseudomuzika, tamo neka kreštanja, urlanja? Estetika rugobe, prosto. Estetika rugobe, nakaznosti. Onda potenciranje žena u nekakvom nečasnom obliku i šta znam. To se neprestano prikazuje dan i noć. Znači 24 sata dnevno bez prestanka. A dok da neko ko bi izneo nekakvu slobodnu ideju, bilo ekonomsku, bilo političku, bilo kulturnu, taj nema prođu. Nema nigde prođu. Ali, kažem, srećom, postoje alternativne televizije i uopšte alternativni mediji, ubeđen sam da imaju gledanost i imaju uticaj. Imaju uticaj. Sloboda pojedinca i sloboda naroda konačno stavljena je na veliki ispit, ali ja lično verujem da će mnogi pojedinci uspeti da sačuvaju sebe, svoj duh, svoju ličnost, a kroz njih da će i mnogi inače slobodoljubivi narodi, vi imate kontakt sa svojim narodom srpskim, ali imate kontakt i sa ruskim narodom gde radite, kao što smo na početku emisije rekli, da će mnogi poput srpskog i ruskog naroda uspeti da se odupru, ako nikako drugačije, zahvaljujući darovitim pojedincima, hrabrim i odlučnim. Znate šta ja mislim? Recite. Zastrašujuće je. Da bi do bilo kakve promene došlo, zaista, istinske promene, mora da se desi nešto, kako to naš narod kaže, velika frtutma. Da se stvar okrene na glavu, a velike frtutme podrazumevaju veliku krv. I to je strašno. Mi vidimo da se ključne društvene promene uvek dešavaju posle velikih ratova. Posle ogromnih pretumbacija, pre svega u tom nekom ratnom smislu formiranja nekakvih drugačijih društvenih odnosa, ja mislim da ovo što je sada na delu bez neke velike katastrofe ne može da se promeni. Pojedinci su potpuno nesposobni da promene. Nesposobni su. Pre svega zabranjeno im je da se organizuju. Što zabranjeno, što su na određeni način sprečeni, drugo i zastrašeni. Kako u Rusiji među ljudima kojima ste okruženi gledaju na tu apokaliptičku mogućnost da dođe do velikog globalnog sukoba i ako do njega dođe, gleda li se na njega kao na nešto što će imati apokaliptičke razmjere? Kako da ne? Znate kako, Rusi su opredeljeni za mir, definitivno za mir. Rusima ne pada na pamet nikakav rat da izazivaju. Poslednje što im treba na ovom svetu je rat. Pa to je i najmlađi Rus koji razmišlja svojom glavom, malte ne ono tek neko ko napušta period detinjstva, shvata da je Rusa premalo za nekakav veliki globalni sukob i da bi u sukobu nekakvih današnjih globalnih razmera ruski narod mogao čak i da nestane. Ako ćemo pošteno, Rusija broji nešto više od 140 miliona stanovnika, od toga možda je čak i manje od 100 miliona Rusa. Je tu mnoštvo drugih naroda. Izvesno. Da. I Rusija u smislu nekog strašnog velikog sukoba, Rusi zapravo mogu nestati kao naroda i Rusija kao država. Jer vi vidite da je cela Evropa nastrojena neprijateljski. Što milom, što silom. Ali ona je nastrojena neprijateljski prema Rusiji. Evropa ima 500 miliona stanovnika. Amerika ima 300 miliona stanovnika. To je ogroman broj. Neko smatra Kinu saveznikom, Kina je prevrtljivi saveznik, Kina misli samo o sebi. Rusija je u suštini ostala sama, protiv mnoštva neprijatelja. Međutim, slična situacija se desila i tamo 30. godina. Činilo se kao da je cela Evropa, pa i ceo svet, okrenut protiv sovjetske Rusije. I Stalin je zaista bio za takvu situaciju zabrinut. Međutim, unutar, pa da kažem, tog nekog bloka antisovjetskog koji je izgledao tako koherentan, došlo je do rascepa, pojavio se jedan Hitler i nastoje prvo rascep u Evropi, onda u celom svetu i to je na neki način spasilo Sovjetski savez. Mislim, to je naravno dovelo do rata, ali Sovjetski savez nije ostao sam protiv svih. Ipak su se stvari promenile. Mi ne znamo zaista u kakvom ćemo se svetu sutra ujutru probuditi. Ne znamo. Jer ja zaista ne mislim da je
čak i ceo taj blok koji je Amerika mukotrpno tako napravila, znači od Ukrajine do Sjedinjenih država, da je baš toliki monolit. Nisam ubeđen u to. Da on ne može već sutra da se iscepa po šavovima, jer je veštački stvoren. Ono što se veštački i silom stvara, to mora veštački i silom da se održava. Ja ne znam zaista koliko bi, recimo, jedan Talijan ili Španac bio raspoložen da uzme pušku da ide da se vija tamo po ruskom prostranstvu s Rusima. Ja ne verujem u to. Kako god da se okrenemo, ipak dolazimo do onoga da čovek i na nivou pojedinca mora o svom duhu, o svojoj duši, da razmišlja o svojoj ličnosti, pa makar i krajnje nemoći. Sveti oci su rekli da se svako spasava sam. Naravno, to su mali Armagedoni. Duša svakog od nas je zapravo neki mali Armagedon gde se vodi velika bitka između dobra i zla i svetla i tame, bez namere da sugerišemo da smo mi na strani svetla, jer to neko možda može krajnje subjektivno da doživi. Ipak verujem da čak i mali narodi kao što je naš, ali samosvesni narodi, narodi duge tradicije, kulture i plemenitog odnosa i prema sebi i prema svetu, mogu opstati u jednom krajnje obezduhovljenom vremenu, vremenu koje je podleglo potpuno uticaju, neću pogrešiti ako kažem, zlonamernih, a vrlo uticajnih i moćnih krugova, i da mogu voditi svoju borbu, a da pritom ta borba ne bude potpuno tragično završena za njih. Pred Bogom nema malih naroda. Ne postoje mali narodi pred Bogom, kao što pred majkom ne postoji ružno dete. Za majku nijedno dete nije ružno. Isto tako za Boga ne postoji mali narod. Ne bi ga pravio da je za njega mali. Dok se uzdamo u njega, velika nada i dalje postoji, a sa nadom i velika snaga. Hvala vam što ste odvojili vreme za gostovanje na Narodnoj televiziji. Meni je bila velika čast. I meni utoliko veće zadovoljstvo. Siguran sam da ćete provesti lepe trenutke uskoro u Rusiji, da ćete nam se vratiti sa novim utiscima, pa ćemo u nekoj narednoj prilici te utiske zajedno sa vama podeliti. Sa ogromnim zadovoljstvom. Naš današnji gost bio je profesor dr. Ivan Pajović. Hvala vam na pažnji. Na kioscima Nova geopolitika. Bez kompromisa u odbrani Kosova. Nebojša Malić, srpski politički analitičar i istoričar iz Vašingtona. Vreme je uvek bilo na strani Srba. Dr. Aleksandar Raković. Republika Srpska od Crne Gore preuzela ulogu srpske Sparte. Dr. Ahmed Bensada, autor knjige Arabeske, istraga o ulazi SAD-a u arapskim pobunama u intervjuu za geopolitiku, Srđan Popović i drugi američki revolucionari. Za geopolitiku govori profesor dr. Zorica Kojić-Beker, jedan od osnivača Centra za autolognu transplantaciju stem ćelija u Heidelbergu, koja je otkrila protein koji uvećava broj matičnih ćelija u krvi. Otkriće koje može zameniti transplantaciju organa i pobediti rak. Gradite svoj identitet. Čitajte Geopolitiku.